Mi smo apsolutno odlučili da ovoga jutra promovišemo zdrav život i sada ćemo da govorimo o Aikidu. Sa mnom ovoga jutra je Goran Urnik, Sebastijan i Darijan Urnik iz Aikido kluba Musashi. Dobro jutro i dobro mi došli. Evo, govorit ćemo o Aikidu i zbog čega sam preporučio, pa ću Gorana ja da zamolim da počnemo od vas i da nam kažete zašto je Aikido dobar, kome se preporučuje, sa koliko godina je dobro da se počne trenirati upravo ovaj sport. A evo ovako, mi imamo polaznike već od 3 godine, znači klinice i klinceze koji su fantastični i koji kroz takozvane ki vežbe, koje su vežbe zdravlja u Japanu, a i kod nas se promovišu evo već dugo, dugo godina, faktički rastu na zdrav način, razvijaju se, stiču samopouzdanje i postaju mladi, zdravi, pravi ljudi sa jednom ovako finom, znači podlogom za bavljenje i nekim drugim veštinama, ali Aikido može da se radi ceo život, bukvalno. Dakle, vi radite kao treneri, ali čujem i klinceze, što znači da ima interesovanje među devojčicama. Ima, kako ne. Pa Aikido je jedna dinamična, harmonična borilačka veština koja jednostavno omogućava, znači, svima da rade na jedan skladan i fin način, ne sukobljavajući se sa drugima i sa drugim energijama. E, dobro, hoćemo malo da mi objasnite, evo Sebastijane, koja je razlika između Aikida i Aikido Kije? Pa Kije Aikido, to jest ova vrsta Aikidoa koju mi praktikujemo, upravo ima akcent na tom uklapanju. U suštini, zašto da se sudarim sa protivnikom ili sa njegovom energijom, ako mogu da se uklopim sa njim? Da zajedno kreiramo nešto umjesto da se sukobljavamo. To je velika razlika između generalno Aikidoa i mnogih drugih veština. Jer nije samo stvar u tome kako naučiti nekoga da nekome polomi ruku, ako razumete što hoću da kažem. To je lako uraditi. Ali kako živeti skladno i kako živeti u životu i van sale skladno sa ljudima generalno, to je zaista veština. U tome je razlika generalno između Aikidoa, pogotovo koji mi radimo Kije Aikidoa. Darijane, kakva je situacija kod nas što se tiče takmičenja? Odnosno i generalno kod vas u Aikido klubu Musashi? Vidite, u Aikido je specifična veština u kojoj ne postoji takmičenje, već je takmičenje u principu sa samim sobom. Svaki trening težimo da budemo sve bolje i bolje. I da napredujemo i da usavršavamo sebe, i ne samo sebe, već i okolinu oko nas. Tako da mislim da svi imaju benefite toga u kojem god dobu. Pogotovo dame, kao što ste vi, imaju veoma, veoma dobro iskustvo kod nas u klubu, jer svi radimo podjednako, upravo zato što nema takmičenja. Znači da ja pređem na Aikido. Da, zašto da ne? Obavezno. Imamo klub na Novom Beogradu i na Vračaru, tako da slobodno dođite, bit ćete nam dragi gost. E, hvala najlepše na pozivu. Recite mi, što se tiče još Aikida, šta bi mogli da izvojimo? Eto, sviđa mi se ovo kako ste to koncipirali, da se takmičemo sa samim sobom, u stvari. A koliko se dugo trenira, odnosno, evo da kažem, koliko dugo vi trenirate? Pa, različito je, naravno, doba vežbanja. Ja se bavim 36-37 godina Aikidom. To je već postao deo života. Moji sinovi... Ono što je zanimljivo je da nam nikad nije nametano, iako je u porodici. I naša majka je nosila crnog pojasa u Kije Aikidu. Svaka vam čast. Ne daj Bože da neko pokuca na vaša vrata, mora da se pazi. Eto, vidite, zanimljivo je jedna familija. Ne, bit će nam drag gost. Ne, ja mislim da vam se zameri u tom smislu. Evo samo da prokomentarišemo. Sebastijane, što sad imamo prilike da vidimo? Ovde možemo da vidimo mog brata Darijana kako polaže za jedno od visokih zvanja u Aikidu. On je tog dana postao majstorski kandidat i stekao je pravo da podučava i veoma brzo da postane i sam majstor. Ovo su neke osnovne tehnike u Aikidu, ali izvedene na veoma visokom nivou, kao što možete da vidite. Ove crne pantalone koje nose u suštini su japanska tradicionalna nošnja, hakama, i služile su za mnoge stvari, između ostalog za skrivanje pokreta nogu. Jer kao što vidite, Aikido je veoma harmonična veština. Nigde nema udaraca, nigde nema tendencije povrede. Upravo je stvar u uklapanju. I to je ono što iz sale možete da prenesete i u život također. Veoma lepo ste to rekli. Evo, ja ću da predlažim i da s ovim i završimo naš razgovor. Dakle, da za sve informacije gledaoci mogu da dođu u ovaj Aikido klub, tako, Musashi. Da. Hvala što ste bili sa mnom ovog jutra. Hvala vam. Mnogo sreće, mnogo uspeha. Ste hteli nešto još da dodate? Mi se učinilo? Pa nikakav problem. Evo, zahvaljujem se na gostovanju i kažem, predlažem da ova divna veština zaista ima ovde jednu dobru potporu i puno ljudi je vežba i očekujemo, naravno, da će ih i u budućnosti vežbati. I želeo bih, evo, samo za kraj, pošto ste nas pozvali da budemo vaši gosti, ponudimo vašim gledalcima
prvih petora koji se jave mogu mjesec dana da treniraju kod nas besplatno. Neka nas kontaktiraju preko Facebooka ili preko sajta slobodno. To su brojevi telefona koji su jedan od nas trojice. E, dobro, hvala i na ovom lepom poklonu za sve naše gledalce. Evo, čuli ste, pet najbržih dobit će mjesec dana gratis treniranje u Aikido klubu Musashi, a njih možete da pronađete i da kontaktirate na Facebook stranici ili eventualno pozovete našu redakciju. Broj telefona je 2600151. A kao što znate, slede naše prve jutarnje vesti. Ostanite uz moju koleginicu Tinu Milanoviću.